Nedelja štednje koja je u toku ove godine prolazi neprimetno. Najveće banke u Srbiji nemaju nikakve specijalne pogodnosti za štediše, a važeće kamate su jako niske. Banke daju jako malu kamatu, tako da je trenutno popularno štednja, ako građani žele, štednja u dinarima. Tu kamata iznosi od 2,5 do 4,5 na godišnjem nivou. U devizama štednja od 0 do 0,30. Pitali smo sugrađane da li štede. Štedila sam devize, međutim kako nema kamate više ne štedim. A dinarsku štednju nešto mi je to sumnjivo još uvek. Pa slabo. Penzioner sam, mala penzija. Šta da štedim? Da. Kako? Pa kako, kad imam mogućnost. Mama i tata prime platu, ostavim nešto sa strane i tako. Ja bih hteo, ali ta moja namera ostaje samo kao jedna pusta želja. Uglavnom sve što zaradim ja potrošim. Pa danas nije moguće uštedeti, pogotovo ne penzioneri. Ako se uzme u obzir visina prosečne zarade u Srbiji i prosečne potrošačke korpe, postavlja se pitanje da li je uopšte moguće odvojiti nešto novca sa strane. Prosečna plata zarada je 46.558 dinara, a prosečna potrošačka korpa je 67.117 dinara. Ali odmah da kažem, tu ulazi i hrana i dažbine, kako mi to popularno kažemo u narodu. Odmah na prvi pogled vidi se da treba jedna i po prosečna plata da bi zadovoljila ovu potrošačku korpu. Dok neko jedva sastavlja kraj s krajem i o štednji i ne misli, drugi mogu mesečno da uštede oko 4.000 dinara, a mali procenat njih čak i više od 12.000 dinara pokazala su neka istraživanja.